sporite. Naše vreme dolazi, vaše prolazi. Osjeti taj bas, slepo slušaj nas. Nećeš pobeći, tebi nema pomoći. Nas ćeš obožavati, priznaj nam da nas voliš. Ne možeš nam pobeći, sad se prepusti moći. Magija vaša, cela je naša, nezaustavljive smo. U srcu mom je muzika. Ne mora publika mene voleti, ja nisam došla zbog popularnosti. Jedina važna stvar koju donosim nadalje pesma, to je pesma, to je pesma srca mog. Vreme za break, muzika nosi me, slobodna sam, slobodna ponovo. U srcu nađi muziku, pređi svaku prepreku, ti napravi razliku. Dakle, dugomonke žele ovo da pretvore u pravu borbu bendova? Neka tako i bude. Gubi se vaš sjaj, bliži vam se kraj, šanse nemate, ovu borbu gubite. Vi nećete me slomiti, nećete me nikada poraziti. Prijatelji će mi pomoći, ne pevamo zbog popularnosti. Mi ćemo pevati i vas poraziti, naša muzika s nogu vas obara. S nama se borite, a nama pomaže prijateljstva magija. U srcu nam je muzika i sve probleme